znam. Jedan, dva, akcija. Pa šta će? Zoran, moj brat. Ovo ćemo Željki da pokažemo. Ovo ćemo Željki da pokažemo. S kim razgovaraš? Ništa onda, čujemo se. Ajde, čao, vidio se. Kaži mi samo kako mi je Željka. Je malo nervozno. Ali bit će bolje. Bit će bolje. Tajkunski life nije lak u ovim trenucima. Košulja mi je pukla. A da, to je bilo. Zoran Dema, nekrunisani kralj. Pokrajine Veneto. Ćao, ćao. Ne može da izdrži ovaj life ovde, majke ima. Ma ti ga živiš gore nego ja, ti si gore nego ja, majke ima. Branci, novo ono, klasično iživljavanje. To su bili dani te davne 2023. godine. Sećam se kao da je juče bilo i tako dalje. Tako da biti tajkunčić u današnje vreme. Gospodine, kako je biti tajkun u ovim današnjim teškim trenucima za naš narod? Teško, a? Teška priča. Kako je teško vreme, ono je teško biti tajkun.